Što se tiče same organizacije, mogu da kažem da je turnir udvostručen u odnosu na prošlu godinu. Imali smo i predkvalifikacioni turnir koji se održavao pretprošle nedelje u Nišu, tako da ti pobednici tih ekipa su bili ovde učesnici, a svakako ovde je ukupan broj ekipa u 7 selekcija bio 120, 1730 takmičara je bilo ukupno licencirano, 125 trenera, predstavnika klubova i naravno oni prisutni koji su bili uz ekipu, bez roditelja i prijatelja koji su bili subotu i nedelju ovde već u velikom broju. Tako da sam taj turistički sport turizma u Novom Pazaru vezano za ovaj Balkanski kup je bio ovih dana, odnosno ova 4 dana jako kvalitetan i svi nose jako dobre utiske, tako da jutros mi se javljaju i sinoć sa jako velikim oduševljenjem i sa naravno za reči zahvalnosti i u ime organizatora i u ime svih naših građana koji su ih prihvatili ovde u gradu. Mi smo zauzeli 2 druga mesta, izgubili smo u finalu protiv Partizana generacije 9. godište koja je izuzetno dobro odigrala sve utakmice i zahvaljujući nesrećno smo izgubili od Partizana, tako da ja čestitam dečacima i roditeljima koji su učinili sve da oni ta 4 dana budu tu uz njih i da vode više računa o njima nego mi i naravno generacija 2002. godište koja je također izgubila finale od Fudbalskog kluba Rabotnički, izuzetno isto dobra generacija koja je pružila maksimum. Imamo 2 treća mesta i 1 četvrto, tako da kao i direktor akademije mogu da izrazim zadovoljstvo i zahvalnost da su dečaci ono što radimo u toku trenažnog procesa jeste i rezultiralo ovde na ovom Balkan Fudbal Kup